Primila si se. Jesam. Jel te ja poznajem? Keva mi živi ovde. Pavlović? Mala Pavlovićeva. Nemoj se dati. Si ti mene sećaš? Išli smo zajedno u osnovu. Ne sećam se. Moj otac je bio vojno lice. Posle osnovne odselili smo u Sarajevo. Turčinović. Sećaš se? Turča, da. Ja, šta? Kako smo na tebe zvali? Sad me zovi Žozi. Moram da idem. Hoću da stignem kući pre sirene. Stani, Bona, izvuci jednu kartu. Žurim, imam dečka. I on ne voli da čeka. Ajde, majke ti. Kako se zove taj tvoj dečko? Ufonja. Ufi. Šta ćeš ti s tim ufonjom? A šta te briga? Pa briga me. Ti lijepa, on tenkre. To ću i da mu kažem. Usao sam se ko grlica. Idem. Ćao. Alo, Žozi, stani! Nemoj da propustiš priliku, Žozi!